Dok su gledali u proevropsku opoziciju koja se dogovara oko svega, oko čega nije saglasna, opozicija na desnom krilu se nije dogovorila oko svega dogovorenog. I nisu pronašli kompromis u zajedničkom nastupu na predstojećim izborima. Ko je tu izmakao ruku? Zašto? Šta je poručeno glasačima desne političke orijentacije? Da li dve kolone na tom spektru obeshrabruju već apatične da izađu na izbore? Gosti teme jutra su Predrag Marsenić iz Novog DSS-a i Dragan Dobrošinović iz Dveri. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I ajde samo za početak, pošto vidim da postoje oni koji se još uvek nadaju, gospodine Marseniću, jer stvar definitivno propala ili postoji nada da neki dogovor u narednih nekoliko dana bude postignut? Pa mi se zovemo Nada, tako da što kažete Nada poslednja umire. Ja se iskreno nadam da postoji neka šansa. Koliko je to realno, ne mogu da vam kažem tačno. Mislim da je ipak ta jedna tačka oko koje je centralno sporenje, mislim da teško može da bude prevaziđena. Tako da je realnija stvar je da ćemo ići odmah. Ajde, odmah da vas pitam koja je to tačka? To je bila tačka saradnje nakon izbora sa ostalim opozicionim strankama. Dakle, mi smo nekako bili za to da treba javno da kažemo građanima da znaju zašto glasaju. Kada glasaju za nas, glasaju za smenu ove vlasti. Da bi se ova vlast smenila, potrebno je da se ujedinimo nakon izbora. Znači da zajedno uđemo u jednu vrstu koalicije koja na republičkom nivou možda bude tehnička, na gradskom nivou može da bude onakva kakva treba da bude, ali gradske teme nisu kao republičke teme. I naša ideja je bila da to jasno kažemo građanima. Dakle, da ćemo ići i sa proevropskom opozicijom nakon izbora u smenu ove vlasti. Tu je malo zapelo, tu je jedno neslaganje, zato što stranke, Srpska stranka Dveri i Zavetnici nisu mogli da se obavežu na to. I Dveri i Zavetnici ili samo Zavetnici? Najveći problem je bio oko Zavetnika. Mislim da bi Dveri pristala, to je gospodin Dveri, pa će on tačno reći. Ali mi se čini da je to, mi razumemo to u potpuno, znači to je njihovo pravo, ali nismo želeli da lažemo građane. Dakle, toliko se govorilo o važnosti nacionalnog okupljanja i onda šta? I onda se desilo ovo što se desilo. Znate kako? Pa šta je? Problem je nećemo sa prozapadnom opozicijom ili je problem nećemo sa Aleksandrom Vučićem? Nije, da vam kažem. Postoji jedan princip koji smo mi usvojili na samom početku. On je da ovi odu, on je tako formulisan, da se ovi ne vrate. Šta to znači? To znači da mi nismo zadovoljni ni jednima ni drugima. I da nismo spremni na saradnju ni sa jednima ni sa drugima u načelu. Ali ako se poštuju neki principi Srpskog pokreta Dveri, dakle, koji se odnose na francusko-nemački plan, na integritet, suverenitet Srbije, na poštovanje našeg identiteta, onda je to nešto sasvim drugo. Onda možemo na toj bazi da razgovaramo sa ostatkom opozicije. I tu nema ničega spornog. Postoji jedna pravna... Ovde se, samo da preciziram, u dokumentu koji je novi DSS doneo, se kaže, radi se na rušenju režima, nema saradnje sa Aleksandrom Vučićem i SNS-om, ali tamo gde je moguće rušiti vlast, na primjer u Beogradu, tu se sarađuje sa ostatkom opozicije. Da li je taj deo, dakle vlast u Beogradu, da ostanemo na tome, za vas sporan? Ne, za nas to nije sporno ni najmanje. Znači, nema nikakvog spora u vezi toga. To su komunalna pitanja, Beograd je nešto sasvim drugo. Jedno je grad, jedno je republika. Dakle, na lokalu možemo sarađivati u bilo kom gradu, pa i Beogradu, koji nije klasičan, da kažem, nije opština, nije to ipak komunalno samo pitanje, nešto je više od toga, ali nije to ni mesto gde se odlučuje o državnoj politici, o strateškim pravcima razvoja države i društva. Dakle, tu saradnja za nas ni malo nije sporna. Ali? Za nas ne postoji ali. Dakle, mi smo se okupili, mi smo pozvali sve, i Nadu, i Narodnu stranku, intelektualce. Odazvali su se Zavetnici, jedan broj intelektualaca. Mi smo napravili to što zovemo nacionalnim okupljanjem i mi čekamo ostale. Dakle, mi od toga ne bežimo. Ali desio se samo taj sastanak, ajde ponovo da se vratimo. Nije samo taj sastanak. Kada kaže Vuk Jeremić, eskalacija nepremostivih razlika između rukovodstva novog DSS-a i jednog visokog funkcionera Zavetnika. Vi kažete oko saradnje sa prozapadnom opozicijom. Vidimo da kod Dveri to nije problem na lokalnom nivou. Nikakav problem nije. Ali Zavetnicima jeste. Samo još jedna stvar, nije, pa ovako, svako za sebe. Dakle, kod nas uvijek neki problemi, neke turbulencije. Ili je sukob na književnoj ljevici, ili su turbulencije na političkoj desnici. Dakle, dešava se to. Nije smak sveta da se idu u dve kolone. Bolje da se idu u jednoj. I mi se zalažemo za jednu. I mi smo i dalje otvoreni za to. Dakle, naš poziv važi za sve. Mi smo se okupili, tu smo, čekamo vas, dobro ste došli. Naši principi su jasni. Dakle, slažemo se u svemu. Samo ne možemo da se složimo oko toga da ćemo ići u jednu ili dve kolone. Sad, narcizmi malih razlika, sujete političara, određeni interesi partikularni koji neki put
preovlađuju i odnosno na nešto što je javno, dobro, javni interes. Oni su kod nas u politici uvek prisutni. I toga će biti, ne od sad, nego bilo je toga od uvek i u 19. veku i u 20. i biti se toga verovatno do veka. Tu smo gde smo. Dakle, mi smo otvoreni za saradnju. Mi pozivamo još jednom Srpsku demokratsku stranku Srbije, njihove partneri iz POKS-a. Aj, dođite ljudi da se dogovorimo, da napravimo to što treba. Nikakvog problema što se nas tiče nema. Ali po čijim uslovima da se dogovorite? Nema nikakvih uslova. Za nas nema nikakvih uslova. Dakle, ima jedna pravna maksima. Koga poziva? Vi zavetnici ili Dveri? Nacionalno okupljenje. Dakle, tu smo mi zavetnici srpski intelektualci. Miloš Ković, Ratko Ristić, još jedan broj ljudi, Igor Ivanović, jedan broj uglednih ljudi koji se iskreno zalažu za to. Tu je Milo Lompar, tu je Matija Bečković, uključeni su se mnogi ljudi. Nije to baš tako. Samo ovo, nije bilo nesuglasica samo na sastanku, nego šta je još bilo? Da vam kažem, ja nisam, pa gledajte, imate, to treba posmatrati kao jedan proces, jedan kontinuitet. Imamo par meseci unazad naših napora da mi okupimo ljude sa nacionalne, da kažem, desnice. I to je nailazilo na zid ćutanja, onda smo počeli da razgovaramo, onda to je bilo malo turbulentno, nismo mogli da se dogovorimo oko nekih stvari. Ja zapravo i ne znam oko čega se mi nismo dogovorili. Da li je to, gledano strateški, nikakvih problema nema. Gledano taktički, možda ljudi iz Novog DSS-a imaju drugačije ideje o političku, možda je za njih profitabilnije politički, njihov je možda rezon takav, da idu u svojoj koloni sa POKS-om, možda sa POKS-om i Narodnom strankom. Mi nemamo ništa protiv toga. Nije baš malo korektno tako reći. Dakle, mi smo ovo ušli potpuno otvoreno. Taj kamen spoticanja postoji već 6 meseci. I mi pokušavamo da ga rešimo u stalnim razgovorima. To jako, jako dugo traje. I na kraju smo došli do tog papira. Nije bilo spremnosti da se to potpiše. Ja to razumem. Znači, nemamo mi problem sa tim. Ako mislite da treba drugačije da nastupamo na izborima i posle izbora, i to takođe nije problem. Ako niste spremni da idete u koaliciju sa proevropskim strankama da biste smenili ovu vlast i sprečili na neki način prihvatanje francusko-nemačkog sporazuma, i to razumem. Znači, ne mogu ja sada osuđujem ljude. Oni su naši prijatelji. Mi delimo iste stavove. Ali ovo je vrlo važan taktički problem. Zašto? Zato što mi moramo reći građanima zašto smo nakon izbora. Da oni znaju zašto glasaju. Mi smo jasno rekli, glasate za smenu ove vlasti. Ako glasate za smenu ove vlasti, mi smatramo da nije radila dobro, da treba da ode, onda treba da se dogovorimo oko toga kako ćemo nastupati posle izbora. I ova kampanja, da oni odu, da se ovi ne vrate, ja rekao to neki dan, pa pola tih koji treba da se vrate su već sad na vlasti. To su ljudi koji su preleteli iz bivših različitih vlasti i sad su u SNS-u. Jel' tako? Znači, ta kampanja jednostavno nema nikakvog smisla. Drugo, sa tom kampanjom i sa, recimo, Vukom Jeremićem, Narodnom strankom, kako bismo nastupali sa tom kampanjom? Pa čekaj, da ovi odu da se oni ne vrate. Nećete Jeremić znači, u koaliciji, ili tako? Mi smo bili za to da se svi udružimo i da zajedno idemo na ovih 5 stranaka i da jasno znamo o čemu se radi, da jasno znamo da smo opozicione stranke koje će nakon izbora ostati opozicione stranke ili biti vlast ukoliko ima šanse da ste vlast napravi sa opozicijom današnje. Ali samo da vidim, ako i to je jedini problem. Ako u pokretu da li nema, mislim da nije problem. Da, ništa sporno. Zašto, zar nije logično da ako se nađu predstavnici stranaka, jedan od njih kaže mi nećemo. Dobro. Onda ovi koji su za kažu dobro, ajde zavetnici, vi onda idite sami, a mi ćemo napraviti jednu listu. Pa vidite kako nije baš tako jednostavno kao što se čini. Dakle, mi smo sa savjetnicima već napravili koaliciju. Ako vas, koliko, 3, 4 stranke imate isti stav, jedni kažu mi nećemo, pa za nije logičnije da vi krenete sa tom jednom. Da vam kažem, ja ne znam da li ikome u Srbiji naš opozicioni identitet sporan. Da li je ikome nejasno da su Dveri opoziciona stranka, po svemu. Dakle, da je naš najveći problem, ne možemo da se ne složimo kod toga sa bilo kim, sa leve ili desne strane, iz leve ili desne kolone, jedne ili dve ili tri, da je najveći problem ove zemlje Aleksandar Vučić. Da je on čovjek koji indukuje zlo u ovoj zemlji, da je čovjek koji indukuje kriminal, koji indukuje korupciju, da je on čovjek zbog koga ćemo plaćati, recimo ovdje u Beogradu, autobuse od 300.000 evra, 950.000 evra. I znam ste da imate priliku da ga smenite i vi nećete zbog toga što vam... Ko je to rekao da nećemo? Ne vi, ne, uopšte ne kažem. A nećete, realno nećete. Ne, realno hoćemo. Ali evo, gospodin Marcenić kaže sad da je sa svima,
Ali gospodin Marsenić kaže, recimo, da je za njega, za njih, odnosno sporan Vuk Jeremić i taj njegov, da kažem, prethodni staž. Ne, ja samo kažem kako ćete... Niste razumeli. Nije to rekao. Ja kažem kako ćete voditi kampanju da ovi odu, da se oni ne vrate, kad je među nama, znači ukoliko se ujedinimo, neko od te bivše vlasti. Ja jednostavno tu kampanju ne smatram ozbiljno. Mi smatramo da je onaj prvi deo da ovi odu i da sve treba da uradimo da ovi odu. I to je naša ideja i to je legitimna ideja. Znate kako, baš smo pričali pre emisije, Srpska napredna stranka 2012. godine izašla na izbore i rekla mi ćemo poništiti briselske sporazume. Šta su radili? Sve potpisali, sve prihvatili. I sad postavlja se pitanje, pa treba mi da budemo isti kao oni? Treba da lažemo građane? Ne. Treba da budemo iskreni da kažemo ono što jeste. Ali pazite, upitno je malo ta iskrenost. Ako je vaš predsjednik, u kom ja imam svoje mišljenje, kako je tako, nije ni bitno, sad nećemo o tome da pričamo. Ako je on primio mač tamo u toj njegovoj školi u kojoj je pohađao, ako je on hvalio Vulinov govor, onda je vrlo upitno koliko je on za to da ovi odu. I koliko je iskrena njegova namera da napravi kolonu, pa čekajte, odnosno postizanu kolonu. Ali to je sad malo smešno. Pa nije smešno, to su činjenice. Te studije koje on završio su državne studije, znači nemaju veze sa vlastima. Pa nisu obavezne da on kaže. Pa da, ali on to voli. Oni su drugi dido, nisu baš. Pa on je dobio to pravo, to mu narod dao. A hvaljenje Vulina je to isto tako obavezno? Ne, hvaljenje Vulina, nije hvalio Vulina. On je direktno rekao da će Vulina smeniti prvog trenutka kad budemo u priliku za to. Pa ne, nije sve u redu. Pa ne, bitno, to su neki mali signali, to su neke ilustracije koje nam govore da neke stvari nisu baš tako jednostavne. Mi smo bili spremni da potpišemo jasno i glasno da sa njima nećemo ići i da ćemo ići sa opozicijom da srušimo ovu vlast. Znate na što nam je ovo liči? Neko nije bio spreman na to. I šta sad da radimo? Evo šta ćemo da radimo? Ja te ljude ne osuđujem. Vaša politika je... Ja mogu da vas pitam, jer vam sad jasno što se juče niste dogovorili kad u jednom malom telefonskom razgovoru, i ja pozivam evo sada ljudi. Prihvati se ta tačka i nema problema i idemo zajedno, nikakav problem nije. Pa da vam kažem, znate kad smo bili deca pa smo igrali fudbal i uvek je bilo onih, mi se skupimo da igramo fudbal, a neko neće, nego kaže aj dođite sad ovde, ovde ćemo da igramo. Kao nećemo sad na Marakani, nego ćemo na JNA. Pa ljudi, mi smo se skupili već, mi smo definisali principe. Vi se sa njima slažete. Ali čekajte, grešite. Znači, sami ste rekli, POKS, Novi DSS, Narodna stranka i vi nemate problem da to potpišete. Tako je. Dobro. Pa, o čemu se onda radi? Šta Dveri veže za zavetnike? Ja stvarno ne razumem. Ako nemate problem, zašto ne potpišete? Zašto to ne prihvatite? Sad ispada da smo mi krivi, a mi smo zaista dobrog srca. Ja verujem da ste vi u najboljoj nameri također pristupili to pregovorima, ali jednostavno ne možemo da se govorimo, Bože moj, šta da radimo? Jel možete da objasnite, gospodine Dobročinoviću, šta je to, kakva je to veza toliko važna da ujedinjenje ovog spektra, dođe čovek iz zavetnika i kaže neće ništa. Pa jeste sigurni da je bilo tako? Hajde vi mi recite kako je bilo. Čekaj, ja vas pitam, jeste sigurni? Ja čitam ono što su rekli ljudi koji su juče bili. Recite šta je bilo. Čitamo mnogo toga. A nije ovo baš tako kao što piše. Hajde demantujte, molim vas. Pa ne, neću da demantujem, ali pitam se da li je tako, da ste sigurni da je tako. Srpska politika je puna... Pa jedino vi možete da mi kažete šta, kako je. Srpska politika je puna laži, podmetanja, spinova. Dakle, nisu stvari uvek onakve kako izgledaju. I baš zbog toga smo hteli da isteramo ovo na čistac, da otvoreno kažemo ljudima zašto se mi zalažemo, šta će biti naša politika nakon izbora. Šta će biti politika? I to je to. Mi nemamo nikada, pazite, mi smo pre godinu i po dana. Ali čekajte, stanite, pošto vi mene pitate da sam ja sigurno da li je bilo tako. Pa nisam, ja nisam član vaše stranke. Najveći deo onoga što je napisano je tačno. Samo jedna stvar. Ali morate nekako biračima objasnite šta je bilo. Je li došlo neko iz zavetnika, suprug i rekao... Ne mešam se obraćati pitanja. Nije to baš tako bilo, znači ti problemi postoje već neko vreme. Tačno je da se on pojavio i tačno je da u tom trenutku su gotovi bili pregovori zbog toga što je za njih to neprihvatljivo. Rekli su jednostavno da to neće, da to ne mogu, da oni ne mogu ići sa prozapadnom opozicijom i to je to. I sad nema šta. Ono što nije tačno, što se posle videlo u medijima, da je neko rekao da su kao rađene istraživanja, pa je bolje da budu dve kolone. Ne, nisu rađene nikakve istraživanja. Naša najbolja namera je da bude jedna kolona, ali jednostavno moramo jasno i glasno kažemo građanima zašto se ta kolona zalaže. Zalaže se za smenu ove vlasti. Pa čekajte, za to mi je, da vam kažem jednu stvar. Ovo je meni čudno sve, pomalo smešno. Zar nije to jasno? Dakle, svi smo se složili oko toga da je Vučić problem. Svi smo se složili sa desne strane. Onda niste potpisali. Što vi niste pristupili? Što niste potpisali? Ovo kao deca znači. Što niste vi pristupili nacionalnom okupanju? Upravo iz tog razloga što niste bili spremni. Znači, evo, možemo mi da pristupimo tom... Pa pristupite, evo, dobro ste došli. Ali prihvatite. Evo, danas ste dobro došli. Evo, ali prihvatite ovo. Nije problem nikakav. Za nas to nije sporno. Pa eto.
Za nas to nije sporno. Za koga vas? Za Dveri? Za Srpski pokret Dveri. Pa što ne pristupite? Nije sporno. Gde da pristupimo? Pa mi smo tu. Treba drugi da pristupe. Pa dobro, kogo da kome pristupi, budite jedna kolona. Mi sad ovdje igramo futbol, neko sad dođe. Ajmo sad tamo na drugo poljanče. Čekajte, ako nije sporno da ste na zadatku smene ovog režima. Tako je, to je prvorazredni zadatak. Ali imate vi 51% podrške? Ne. Nema niko. Sa kim onda nema mislite? Nema ni Đilas, nema ni Pavle Grbović, nema niko, nema ni Ćuta. Pa kako nema onda ni... mislite da... da pa zato da, nije tako logično da će se o tome razgovarati. Ali pitanje da vam kažem, ne možete praviti koaliciju... Zato... Samo malo, ne možete praviti koaliciju sa nekim ko ima potpuno suprotstavljene stavove o ključnim pitanjima, bez poštovanja vaših principa. Dakle, nećemo ni sa kim u koaliciju po svaku cenu. Sa vlašću nećemo sigurno, a sa ovima nećemo po svaku cenu. O tome se radi. Dakle, ako se poštuju naši principi, ako uvedemo moratorijum na strateške odluke na 6 mjeseci ili godinu dana... A to je rečeno, to je te tehnička se, vlada. Samo malo. Upravo to ono što ako, smo rekli. Ako imamo vladu koja će da spremi izbore, ako ima, to je ono što smo se, zašto smo se mi zalagali pre godinu i po dana. Mi smo to hteli, mi smo to predlagali. Ajde napravimo vladu, stvorimo normalne uslove, normalan ambijent za izbore, idemo ponovo na izbore, ko šta dobije i onda pričamo dalje. Ali mora ova druga strana da se izjasni jasno, da kaže ne, nećemo sad ići. Nećemo otvarati pitanja NATO pakta, nećemo otvarati pitanja statusa Republike Srpske, Dejtona, Kosova, francusko-nemačkog plana. Suspendujemo pregovore. Mislite na proevropsku opoziciju? Oni su se jasni. To su rekli. Apsolutno su rekli da su za tehničku vladu. Suspendujemo pregovore o Kosovu na 6 mjeseci godinu dana, dok traje taj period. To je to, nikakvog problema nema. Ali to je rekao, Žilas je to rekao, tehnička vlada. A znači, vi stalno pričate da nema problema, a nema dogovora. Iskusili smo to sad sa ovim prihvatanjem francusko-nemačkom. Jedno je reći, drugo je prihvatiti, treće je potpisati, četvrto sve dogovoriti. Dakle, ima tu mnogo detalja, mnogo finesa. Ali da li je ključni problem, recimo, hajmo o zavetnicima, dakle... A što da pravimo da se bavimo zavetnicima? Evo zašto. Oni koji su od početka kočili su ljudi. Mene pitate. Jer mi imamo slučaj da je petoro njih prešlo u SNS. Imamo. Čak kad je bila konstitutivna sednica. Ali neki su prešli, neki su ostali, je li tako? Pa da. Postoji neka osnovana sumnja da su ovi koji su ostali opozicionari. Da li je veći problem, da li u pravu neko ko sad kaže pa uopšte nije problem prozapadna opozicija, veći problem ona tačka gde se kaže nećemo sarađivati sa Vučićem. Jer šta se dešava ako predsjednik reši da kaže ne evropskom sporazumu? Dobro. Da li onda nacionalni taj vaš front sarađuje sa Vučićem? Ne. Ne. Iako posle svega što... Ne. Zašto? Zato što on 10 godina u kontinuitetu radi na, radi na uništavanju srpske državnosti na Kosovu. Skoro već 12. Dakle, pa da, može se reći skoro 12. Ali recimo 2013. aktivno. Znači, tako to je jedan kontinuitet čišćenja praktično srpskih institucija, srpske države, povlačenja države Srbije sa Kosova. I došli smo do tačke da tamo više ničega srpskog nema. Osim nešto ljudi. I to je sve. Dakle, to je njegova politika. To da li će on sad ovo povući, neće povući. To su njegovi trikovi marketinški. Mi sve to znamo. Pašte, mi smo pa da, hteli, ali na Beogradskim se to... Mi smo hteli ovim sporazumom da se obezbedimo, dakle, da bude potpuno jasno da neće biti preletanje, da mi kao stranke garantujemo da naši članovi neće preletati na stranu Srpske napredne stranke. Zašto? Zato što građani su i na prošlim, recimo, beogradskim izborima glasali većinski za opoziciju. Pa nismo uspeli da napravimo vlast, delom i zbog preletanja. Dakle, želimo građanima da pošaljemo poruku da je ovog trenutka jasno opoziciono delovanje naših koalicija. I to je bila ideja i hteli smo da se zaštitimo. Nažalost, nismo stigli do dogovora. Ništa strašno, ići ćemo kao dve kolone. Pa šta bi mogla da bude garancija? Pa ja bih pitao, šta je garancija? Evo sad recimo, ti zavetnici koji ja ne zastupam, koji su sporni recimo u tom trenutku sa stanovišta Novog DSS-a. Oni kažu hoćemo. Nisu oni sporni, oni se jednostavno imaju drugačije viđenje politike i to je to. To je njihovo legitimno pravo, ali... Potpišu sve, prođu izbori, oni prekraše. Šta je garancija? Pa jeste, ali nismo mi onda odgovorni za to. Pa vas niko ne drži odgovornima. Drži zato što smo bili u koaliciji. Znate, mi ipak nekako moramo da garantujemo za... Znate šta? Ajde ovako da kažemo istinu malo detaljnije, da razložimo neke stvari. Dakle, 2 mjeseca ljudi iz Novog DSS-a nisu odgovarali na naše pozive, nisu javljeni na telefon, nisu preduzimali ništa da bi došlo do bilo kakvog sporazuma, čak i do razgovora. To je istina. To je istina potpuno. Pa pitajte Miloš Jovanović, vaš predsjednik, da se javljao. Pa ja vrlo dobro znam. Ajde ovako. Vrlo dobro znam. Dakle, nije uopšte... Šta hoću da kažem? Nije to bitno. Nećemo da se okružujemo sad ovde. Ta vrsta nesporazuma postoji oko glavnog... Jeste. Oko glavnog zadatka našeg nakon ovih izbora. Kad ste se toga setili?
10 mesecima unazad. Mesecima unazad, mesecima unazad. Mesecima unazad. Pa nismo mi napravili okupljanje. To su napravili intelektualci. Pa ne, vi hoćete neko vaše da pravite. To je napravio Matija Bećković, Milo Lompari, Kovć. Gospodin Kovć, pitaćete ga šta on misli o ovome, pa će vam on reći. On inače... Dobro, znamo šta misli sve o redu. Misli sve najgore o ovome što se desilo. Dakle, mi zaista ne snosimo nikakvu odgovornost. Bilo kako prebacivanje odgovornosti nas jednostavno nije korektno. Ja od jednog trenutka ne kažem da ste vi odgovorni. Nismo se složili oko nečega, ne možemo da se složimo očigledno oko toga. Ma to nije sporno. Ali samo da vidimo nešto. Pošto slušala sam profesora Lompara koji je jedan od inicijatora kod Ljubice Gojgić koji je rekao da je zapravo tu bilo mnogo, mnogo laganja. Ma, rekao je kao što povezao kako vlast laže. Tako je. Rekao je da je izdata nacionalna ideja, možda zarad partijskih interesa, da je propušteno ono da se sigurno uđe u Skupštinu, da nema rasipanja glasova, govorio je i opšte države. Dobro. Dakle, jeste to sve pustili tek tako pred, kako sam Vučić kaže, odsutne izbore. Kome ovo najviše odgovara, što se desna opozicija nije dogovorila? Kome to najviše odgovara? Prvo, ne znam, jesmo li se dogovorili. Dakle, igra traje. Vidjet ćemo, imamo još nekoliko dana, ima vremena, sesimo još jednom, dva put, vidjet ćemo, možda nijedno, možda se nismo dogovorili, a možda ćemo se dogovoriti. Dakle, stvar nije gotova. Vidjet ćemo šta će biti. Ako ne dođe do dogovora, to nije smak sveta. Idemo u dve kolone, obe će kolone preći cenzus i obe će biti u parlamentu. Neka se ide u tri, onda će sve tri preći. Ja se nadam da do toga neće doći, mi se zalažemo za jedno. Ali ako se desi, desilo se. Šta sad? Svi će preći, bit će možda malo manja motivacija i to je to. Pa to je ovo su odsudni, ovo su odsudni izbori za Vučića, sa njegovog stanovišta, njegovog opstanka na vlasti. Oni jesu odsudni. Ali ste mu pomogli time što niste zajednički nastupali? On može da se naslađuje time što postoje određene turbulencije, ali vidjet ćemo na kraju. Jer evo on poručuje juče ko glasa za Boška Obradovića, glasa za Đilasa. On to poručuje. Pa dobro, to su njihovi stari spinovi. A samo da vas pitam, nekoliko dana pred ovaj sastanak, Vuk Jeremić govori o važnosti ovog okupljanja koje se nije desilo, kaže ako do ujedinjenja ne dođe, onda se nameću ovi zaključci. Pod jedan, sujeta, lična ambicija, uski partijski interes, neiskrenost u zagovaranju politike, produžena ruka režima i sve ovo zajedno. Pa ja mislim da je sve jasno. Ja stvarno mislim da ni Novi DSS, ni POKS, ni Narodna stranka, pa mogu bih da kažem delimično ni Dveri. Što delimično? Ne snose, pa zato što ste vi i dalje u nekoj koaliciji, ali tako. Pa ne snose odgovornost za ovako nešto. Zaista ne snose odgovornost. Mi smo u najboljoj nameri hteli da definišemo osnovna pravila. Moramo da sadržimo neki pravila. Znači... Pa oni, njihova politika je drugačija. Znate, ako oni misle da to tako treba, ja nemam nikakav problem sa tim. Nemam problem sa tim. Idemo u dve kolone. A možda tako i u tri? Koja je sudbina Narodne stranke? Još se razgovara sa Narodnom strankom. Postoje, naravno, neki... naša ideja je bila da idemo svi zajedno i to bi bilo najrealnije. Nažalost, to očigledno znači, ne može. Znači, možda će biti i tri? Možda će biti i tri. Ja se iskreno nadam da će biti dve. Za jednu voleo bih, ali očigledno nema spremnosti. Hvala vam mnogo što ste bili gosti. Hvala vam. Teme jutra.